Film o velikanu naše muzike Vlade Divljanu biće premijerno prikazan u Beogradskom Sava centru na njegov rođendan 10. maja. Gost dana uživo je reditelj scenarista filma Nebeska tema, Mladen Matičević. Dobar dan. Dobar dan. Sam trailer, možemo da kažemo, već je nekako bajkovit. Pretpostavljam da to možemo da očekujemo i od samog filma i da suštinski priča o Vladi nije mogla bude ništa manje bajkovita od samog trailera. Pa, uslovno rečeno, ona je svakako bajkovita po tim prizorima i možda je za današnje vreme malo bajkovita i po toj nekoj čistoći, odnosno čistoti emocija koje ljudi koji govore o njemu emituju u tom filmu. Tako da je to svakako eskapistički film u neke lepe sfere. Mm-hmm. On je imao i vrlo lep nadimak koji je dobio i od svojih kolega i od kritike, ali tako, gospodin. Muzičar. Da, ima nekoliko varijanti. Meni se najviše lično dopada, tako ga je Maks Juričić najavljivao kao najvećeg džentlmena rock'n'rolla. Džentlmen rock'n'rolla. I to je negde apsolutno tačno. Kad pominjemo samu priču, koliko je bilo komplikovano uobličiti priču, ne govorimo o produkcijskim i ostalim problema, nego što se tiče same priče, kod ljudi koji imaju veliko delo i značajan efekat ostave na društvu u kome žive, rekao bih, uvek postoji bojazan da se nešto propusti ili ne uobliči. Naravno, pre svega postoji odgovornost, jer onog trenutka kada vi preuzmete na sebe da pokušate da reinterpretirate nečiji život ili karijeru i tako dalje, samim tim pred sebe stavljate veliku odgovornost da to pre svega bude tačno i dosledno onome što je taj čovek bio, tako da jeste bilo komplikovano na neki način zato što je Vlada bio mnogo stvari u životu i bio je vrlo slojevita ličnost i bio je čovek koji je na neki način, po mom dubokom uverenju, oličavao sve ono najbolje što jedan čovek modernog doba može da ima. I da, postojala je velika odgovornost i dosta dugo smo se mi bavili time kako će to, taj film izgledati, ne samo iz ovih produkcionih razloga, nego iz razloga sadržaja, jer smo takođe hteli da budemo istiniti, a opet da zadržimo nekakav, govorimo svojoj ekipi i sebi samom, nekakav svoj autorski pogled na njega i svoju emociju koju smo imali i imamo prema njemu. Jasno, da bi se takva jedna priča velika i slojevita ispričala, potrebno je da je sa više strana osvetli više sagovornika. Ko je sve govorio i odakle o Vladi? To je jedno od težih pitanja vezano za ovaj film. Dakle, postoji veliki broj ljudi izuzetno slavnih, poznatih i kvalitetnih. Ajde da krenemo od muzičara, znači Srđan Gojković, Gile, Zdenko Kolar, Aleksandar Šandorov, Darko Rundek, Momčilo Bajagić, Maks Juričić, grupa Ljetno kino, All Stars band, Srđan Šaper, Stray Dog, Koja, Bojana Vunturišević, devojke Zoe Kida i Jana Konstrakta iz Zemlje gruva, Ida Prester, grupa Mini Linija, Vuča, Bomla, Vlaca i DJ Rahmat. Znači, to je jedan apsolutni all star postava muzička. Zatim Moma Raji, Nemil Tedeski, Ivana Šoljan, Goranka Matić. Pokušavam sada da se setim. Neko će sigurno biti izostavljen. Nekoga ću sigurno zaboraviti, a to ne želim. Tako da, to je jedan potpuno neverovatan kast koji može da okupi samo Vlada Divljan. Jasno, i reklo bi se da već samo nabrajanje tih ljudi govori o značajnom delu njegovog karaktera i naravno, jer je to čovek koji je od strane svih njih smatran kao najveći i izuzetan i tako dalje, jer je očigledno imao nešto što je plenilo sve ljude, pa i kolege i ove koji su, evo, sad sam se setio, veliki Sloba Konjović, Ivan Velisavljević, filmski kritičar. Kako se budem sećao tokom razgovora, ja ću da izbacujem još imena, ali evo već je. Pretpostavljam da su te priče dosta lične, jer nekako ljudi su se i razvijali ili stasavali uz muziku Vlade Divljana. Kakav je značaj ove priče za vas kao glavnog čoveka na filmu?
Pa, za mene je taj značaj ogroman, jer je Vlada Divljan neko ko je jako formirao moj pogled na svet, ko će je muzika obeležila neke užasno važne delove mog života, i to u vrlo velikom, odnosno u vrlo dugačkom periodu. To je lični razlog. Vlada Divljan je jedan od najvećih kompozitora, autora popularne muzike u svim generacijama u regionu bivše zemlje, i ja lično mislim da je Vlada Divljan i njegovo delo nacionalno blago ove zemlje i ovog jezika. I sve to zajedno je naravno dovelo do tog filma, i prosto njegov značaj u mom životu je veliki, kao što mislim da je jako veliki za veliki broj ljudi koji imaju slične godine kao ja, jer je njegova pojava, pojava idola i pojava novog talasa potpuno promenila pogled na svet. Dakle, do tada je rock muzika bila ok, kvalitetna, ali su to bili nekakvi ljudi koji su zapravo na neki način možda manje ili više dobro ipak podražavali nekakve trendove, način na koji su svirali i izgledali i tako dalje. A onda su se, onda se pojavila ta generacija u kojoj su se idoli pojavili kao vanzemaljci u onim svojim odelima sa tim pesmama za koje niko od nas nije znao da li oni to ozbiljno misle ili je to fora i tako dalje. Pojavio se električni orgazam, setimo se Gileta kad izvodi pesmu Kad krokodili dolaze, pojavio se Haustor i tako dalje, pojavili su se, dakle, oni svi, ali mi se čini da su idoli nekako najveći pomak napravili. I oni su bili prvi bend koji, osim fenomenalne muzike, imao i vrlo jasan koncept izgleda, imidža, medijske manipulacije, poigravanja sa istorijom, sa ikonografijom i tako dalje, što je sve potpuno neverovatno u svetu činjenice da su oni, recimo, imali između 22 i 26 godina dok je trajala ta njihova karijera. Da ne govorimo o albumu Odbrana i posljednji dani, koji je verovatno na svetskom nivou jedan od najboljih albuma, za mene svakako najdraži album domaće muzike. Dakle, on je prosto, vrlo je teško sada objasniti, pogotovo mlađim ljudima, da. Koliki je to značaj. Ali sam siguran da će brojni mlađi koji budu pogledali film imati jedan sasvim novi pogled, ako ne i proširenje svog muzičkog i drugog izbora. Pa ja se nadam, tim pre što će osim Divljana samog u filmu videti sve ove ljude koji izvode nove verzije Divljanovih pesama. Znači, u tom filmu je zaista onaj najbolji deo istorije rock'n'rolla, ex-ju, ovih područja, ispred kamere. Odlično, Mladene, hvala mnogo. 10. maj i premijera su, osim Divljanovog rođendana, samo početak prikazivanja ovog filma. Svi će znati kad se on i gde bude prikazivao. Još jednom hvala. Hvala vam.